لا سيما إذا كان التخلف عنها لا يدفع فجورا فيبقى تأثير المصلحة الشرعية بدون دفع تلك المفسدة. وأما إذا أمكن فعل الجمعة والجماعة خلف البر فهذا أولى من فعلها خلف الفاجر. Ako smo u mogućnosti da klanjamo iza imama koji je bolji, znači nije na novotarijama i na otvorenom grijehu, onda je to obaveza. I ovdje često mnogi još ne znaju, u Sarajevu ima džemat po sunnetu, klanja i mesti i džuma. Iznad čaršije starog dijela grada je Muhammed Porča nekad klanja. Onaj ko zna šta je knjiga i sunnet, treba da go napuni mesti. Kad dođe 10-15 iz grada, gore je poslije, nema bid'ata, predvodnik klanja po sunnetu. Svi su preći ovi što uče knjigu i znaju da taj mjesec napune. Džumo mi bilo. Na, kako bi na takav način? Pojačala skupina i uvećao se broj onih koji slijede sunnet i napuštaju novotariju. Vahina idin, fa ida salla khalfa al-fajr min ghairi udhn, fa huwa mawdu l-ijtihad. Pa ako klanja iza novotara, iza grešnika, a ne ima uzrok. Znači ima priliku da klanja za ispravnim, a on ide za ovim krivim. A onda ulema ima govor za tako. Minhu men kal ju id, va minhu men kal la ju id. Neki kažu da tako mora ponoviti namaz. Drugi kažu neće ponoviti. I to je u knjigama fikha detaljisano. Znači imaš mogućnost da klanjaš po onom koji je bolji, a ti ide za onim koji je gori. Eto imaju puno stavova, znači, koji ulema raspravlja.